Fran Đorđeviću, teška utakmica, pokušavali ste dugo da parirate, na kraju ste pali, zbog čega? Pa evo, statistika kaže sve, imali smo šut 23-5 za 3 poena. Dok je Pirot, ja nisam vidio za Pirot, ali Pirot mislim da je više dao koševe za 3 poena nego za 2 poena. Drugo, imamo 14 izgubljene lopte, zaista s tim brojem izgubljenih lopti ne može se dobiti. Najverovatnije iz neke želje da utakmicu dobijemo, iz nekog, nekog htenja više nego što bi trebalo da bude. Glava je bila malo usijana, nije bila hladna i desilo se to što se u svakom slučaju to ne umanjuje. Što smo mi toliko promašili, izgubljene lopte ne umanjuje pobedu Pirota. Svaka čast, zaslužena pobjeda. Nama je ovo bila vrlo važna utakmica da dobijemo i da malo krenemo. Da krenemo ka sredini sa jednom pobjedom, međutim, Pirot je večeras bio bolji, ja im na temu čestitam i to je to. Ono što nas iz ovog kraja treba zabrinjava da smo svi dole, i mi, i vi, i Napredak. Trebalo bi nekako da se slanjamo od ozdo, mada evo danas ima nekih čudnih rezultata. Zdravlje poraženo kod kuće, Zlatibor izgubio. Dobro, nisam znao za te rezultate, ali ja hoću da kažem ovo što znam. Košarkaški klub Niš, u Nišu postoji jedan prvoligaš koji to dobro igra, ali verujte mi, oni nemaju 12 igrača, imaju 11. Znači, probleme. Dalje, košarkaški klub Niš igra sa budžetom od 1 000 000 dinara. To je gola istina, ovi momci igraju bez dinara nadoknade. To su studenti, to su momci koji vole košarku, koji to zaista rade od srca i rade maksimalno, ali neki kvaliteti, neki dometi su njihovi takvi kakvi su. Ovaj tim koji ja vodim sa dva pojačanja, dva ozbiljne igrača na poziciji 4 i 5, mislim da bi bio sasvim drugčiji tim i da bi imali realne šanse da budemo u sredini. Ovako je to. Grad ne sagledava, grad Niš ima mnogo klubova i ne može da sagleda sve kvalitetno i na pravi način. Mi imamo najskromniji budžet u ovoj ligi, ja vam zaista to najiskrenije kažem, da je do nove godine naš budžet 1 000 000 dinara. To je to, nažalost, ja pokušavam i mislim da u tim i takvim okolnostima uspijemo, mi igramo i poprilično dobro. Nigde, evo i ovde rezultat je 12 razlike, ali u krajnjem, mi koji smo gledali to, znamo da nije to baš tako trebalo, ali u košarci se to u par sekundi, da ne kažem u par minuta, promeni i bude ovo sasvim druga slika. Mislim da ja prvo se ovako, zaista mi je drago da Pirot evo već treću sezonu igra prvu B ligu i ove godine čini mi se da imate malo skromniji tim nego prošle godine. Toliko smo para imali. Pa to je to, koliko para, toliko muzika, nažalost, ali ovo, ja vam želim u daljem toku takmičenja sve najbolje i mislim da ćete da skupite snage i energije, da ne bi valjalo da sva tri kluba sa ovih prostora da budu. Napredak, vi ste ih prošle nedelje dobili, nisam gledali, čujem vrlo zasluženo i da ste imali dobru partiju. Da vam kažem nešto, ovo možda i ne treba da obeshrabi vas igra sa nama. Mi smo malo atipična ekipa koja nije na visokim pozicijama popunjene sa igračima tih karakteristika, već se to krpimo tu. Malo smo atipični, ali opet... Namučili ste nas večeras, ruku na srcu. To je tako. Bravo gore, neko će padne u Nišu. Da, sigurno. Hvala. Srećno.